Direktore, upis praktično đaka prvaka traje do 1. septembra, međutim možemo da kažemo kakva je situacija trenutno, koliko ste budućih prvaka upisali? Evo ovako, mi kako smo se nadali, ipak je dobro ispalo, zato što u ovom delu grada postoje dva vrtića, to je Prvomajski cvet i Crvenka, pa tu za predškolko je bilo, ih je negde 80 i nešta, i mislim da smo se baš plašili koliko ćemo dece upisati. Ali mogu da kažem da i sve ovo što se događalo, da je malo bezbednost dece bila nesigurna oko malog mosta, kružnog toka i tako dalje, da ipak su ljudi, odnosno i roditelji, primetili da se ozbiljno radi, da ima ozbiljnih projekata, ambicija i vrednog kadra, i opredelio se veliki broj, tako da mi sa selima za sada, ja se nadam da ćemo još neko dete upisati, ali imamo 80 i nešta, samo iz grada što će ovde poći u prvi razred, ima njih skoro 80, tako. Koliko je to u odnosu na četvrti razred koji završava i u odnosu na prethodne generacije? Pa to je manje u odnosu na četvrti, mi to ne možemo ni da očekujemo u ovoj situaciji. Četvrti razred je završilo negde 90 i nešto učenika i vrlo je teško upisati toliko učenika jer ne postoje na teritoriji Tijabara toliko dece koja su u predškolskom. Tako da, ali, pošto izlaze četiri učitelja, mi se nismo ni nadali da ćemo upisati četiri odeljenja, ali i za tri je bilo teško, ali nadam se, eto, ipak smo stigli do tog broja da možemo da upišemo tri odeljenja.